12. avgust je Dan mladih. U okviru projekta Mreža omladinskog aktivizma koji realizuje Centar za društveno-ekonomski razvoj uz podršku omladine i sporta Republike Srbije, Međunarodni dan mladih obeležen je na bazenima Prestiž aktivnostima pod nazivom Igre bez granica. Ovaj dan se obeležava različitim aktivnostima, to su igre na vodi, sportske igre, druženje mladih i deljenje propagandnog materijala koji označava Dan mladih. Šta se sve dešava danas? Kakve su nagrade? Biće nekih malih simboličnih nagrada, to su pištaljke, možda neka majica i jednostavno najbitnije je da će mladi da se druže i da uživaju ovom danu, jer ovo je dan mladih. U ovaj događaj uključili su se volonteri Kancelarija za mlade Paraćin i Svilajnac, volonteri CDR-a i Crvenog krsta. Omladina Crvenog krsta, odnosno omladinsko-terenska jedinica Crvenog krsta, se uvek predstavlja u svetlu mladih ljudi. Jel? I ako pogledamo sada ovaj, recimo letak gde kaže mladi su tolerancija, volonterizam, radionici i tako dalje, svuda ćete pronaći omladinu Crvenog krsta. Na današnjoj akciji oni su ovde da bi pokazali mladima kako utrošiti slobodno vreme, kako se kreativno družiti i zapravo kako proširiti neka interesovanja, a da to ne budu samo računari i ovaj, prosto jedno dobro druženje. Kako ste vi zadovoljni sa ovim volonterima? Kako ne, mislim, volonteri funkcionišu mnogo godina. Ovo je jedna grupa zaista velikih entuzijasta koji izlaze, organizuju zapravo mnoge akcije i pravo se zadovoljna šta reći. Može da nam kažeš šta danas radiš ovde? Pa danas se održava Dan mladih. Mi smo se ovde skupili, dakle volonteri Crvenog krsta, da pokažemo zašto su mladi zakon, koje su to naše aktivnosti koje mi realizujemo i da zajedno razmenimo utiske, mišljenja i da se svi zajedno družimo. Pretpostavljam da ovo nije vaša prva akcija. Koliko se mladi odazivaju? Pa odaziv mladih je jako veliki, takođe volontera u Crvenom krstu ima jako dosta, znači mi radimo različite promocije, različite akcije, na raznim projektima smo aktivni, tako da je ovaj veliki broj mladih koji se odaziva ovakvim aktivnostima. I ono što je nezaobilazno, što svakako moramo da spomenemo, jeste danas Dan mladih, pa možeš da nam kažeš zašto su mladi zakon? Mladi su upravo zakon zbog toga što su oni mladi, zato što se svi zajedno družimo, zato što predstavljamo budućnost naše države i celog ovog društva. Volonterima su se u igrama na vodi priključili i mladi Paraćinci, kojih je bilo u velikom broju. I pored takmičarskog dela, druženje nije izostalo, što je ujedno bio i sam cilj organizacije.